Ali onda treneri dobiju, znači, od mene more podataka. Kada je aerobni prag, kada je anaerobni prag, kako toleriše, znači, laktate, koliko je dugo u anaerobiji, kako mu je maksimalna potrošnja kiseonika. I onda pravi grupe, jer vi ako imate fudbalski tim koji ima u rotaciji na treningu 25-30 igrača, ne mogu svi da trče istim tempom, istim pejsom, što se kaže. Ako je deonica 6 km za taj trening, jedna grupa će trčati tim intenzitetom, druga tim, treća tim, četvrta tim. Ne možete svima dati, ajmo sad skrenemo od ove linije i sad svi da pređemo liniju istovremeno. Jer će nekome intenzitet biti prejak, pa će biti, ti se foliraš, nemaš pojma, ne, u lošoj si formi. Ne može, njemu duša u nosu. Neko se neće ni oznojiti, kao da nije ni trenirao, a samo nekolicini će to da bude odgovarajući, znači, intenzitet. To znači samo od njih 30, maltene, evo da kažemo, trećina, 10 igrača će da napreduje u svojoj kondiciji. Ovaj će da umire i umjesto da razvija VO2 max, maksimalnu potrošnju kiseonika, aerobnu sposobnost, on će sve vreme da bude u anaerobiji. Razvijaće toleranciju na laktate. A to nije cilj tog treninga bio. A onaj koji se nije oznojio, on će da bude u podtreningu sve vreme kao da nije ni prošao bazične pripreme. I onda kad vi uradite retestiranja, vidjet ćete, čekaj, šta je ovo? Znači, ovo vam i dalje duše u nosu, ovi malo napred. Znači, 2/3 ekipe nije uradilo ništa na pripremama.